mene krug. Pa moram te držati u pači. Hajde, razbij se. I onda, hoš plakat kad upadniš? Hoćeš, pa znam ja. Tako ćeš pizit, nije malo, nego ćeš više pizit. Pa ne, ne, ja ne. Ko ne, ne? Ko sad ne, ne? Ti ili ja? Pa ti, pa vidiš, sve ti znaš. Ti sve znaš, razumiješ. Hoćeš ti plakati, ja plakati. Ne znam ko će plakat kad upad, ohoho, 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 a neće, neće ja, neće, aha, upade, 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 aha, ne zna izać, ne zna izać, vidi, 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 ohoho. Kaj? Dođi vam, brzo, brzo kad kaže, brzo, dođi vam. Bezobraznik jedan.